Možda to do sada niste znali, ali baby puder je izuzetno praktičan proizvod i može se koristiti za razne stvari. Ako nemate dovoljno vremena da operete kosu, ako biste povećali volumen trepavica, baby puder je tu za vas. Kada nanesete lagani sloj pudera za bebe na trepavice, između dva sloja maskare, puder će dodati dužinu i volumen vašim trepavicama. Ako vaša maskara nije preterano gusta, baby prah će sprečiti da se maskara razmaže. Na vrhove prstiju nanesite malo baby pudera, utrljajte u koren kose, potom očešljajte celu dužinu kose i baby puder će upiti višak masti sa temena glave i povećati volumen. Postoje tvrdnje da baby puder ima mnogo bolji efekat nego većina pudera koji imaju mat finish. Razmislite samo koliko ćete uštedeti na mat puderima. Probajte i uverite se sami. Mnogi šminkeri počeli su da, kada šminkaju nekoga kome šminka treba dugo da traje, između dva sloja karmina nanose tanak sloj baby pudera. Nakon prvog sloja karmina prislonite maramicu na usne da pokupite višak, a potom četkicom nanesite tanak sloj pudera. Zatim ponovo nanesite karmin. I spremni ste. Baby puder je super i za vrele dane koje ćete uskoro provoditi na plaži. Naime, kada nanesete tanak sloj baby pudera, pesak se neće lepiti za vašu kožu i moći ćete laganim dodirom da ga uklonite. Ako baš nemate vremena da se istuširate nakon teretane i na brzinu obojete čiste patike, sipajte malo baby pudera u patike da apsorbuje neprijatne mirise.